nedelju sledi nam derbi, komšijski derbi. Mada tu i na tabeli smo negde komšije, tako da bit će veoma značajno. Ko pobedi, penje se stepenik više. Dakle, mi smo tu i na tabeli, kao što ste rekli, oni četvrti, Zdravlje peto, mi šesti. Mi sa Jugo smo se smestili tu u gornji deo tabele. Dobro igramo ove sezone, sve ekipe, vidimo da napredak je na pragu Šahtarske lige Srbije, to znači da se dobro radi na Jugu, što je najbitnije. Sad nas ove druge ekipe nešto ne zanimaju, najbitnije nam je trenutno ova ekipa Konstantina koju sledeći idemo u gosti. Oni su nam na neku stranu i dužnici od prošle, iz prvog dela sezona pre nove godine su nas pobedili sa 8 poena i baš nam je teško pao taj poraz ovdje. Spojeni su sa mladim, nekoliko mladih igrača i nekoliko iskusnih prvoligaških igrača pribođeni fenomenalnim stručnim štabom na čelu sa Markom Cvetkovićem Bingom, tako da dobro rade i spremljuju se i u zadnjih pet utakmica imaju 4 pobjede, izgubili su zadnje samo protiv Smederevske Palanke, tako da su uspuno u forme, to je sigurno. Sigurno dva ključa, njihova velika ključa su Vlada Veličković i Guđić. Njih trebamo prvo da zostavimo našeg Dušana Filipovića koji je bio kod nas mnogo godina. On je jedan od najboljih šutera u ovom rangu takmičenja, tako da se nadam da i njega možemo da sačuvamo i još mnogi igrači da ne bi spominjao sve. Znači, najbitnije je da mi posle utakmice sa Žarkovom smo imali dosta problema, da kažem, i tehničkih nekih problema i sa povredama. Međutim, spremamo se da u subotu strčimo u kompletnom sastavu, normalno bez Lazara Rašića, da kažem, u kompletnom sastavu ovih kao što smo ostali igrači i da idemo na pobedu, što je najbitnije. Dobro, bez Rašketa, sad mora tim ponovo da se komponuje, da se pravi, da tako kažem, možda po neke izmene u igri. Tako, znači uvek bit će neke izmena, moramo da umestimo njegov osustvo, to je sigurno mnogo poena i sigurno dosta odbrana, da kažem. Međutim, ovi momci i mlađi i ovi što su ostali su spremni da to urade, tako da ne sumnjamo uopšte u njegovo rešenje.